Kako se zoveš? Bianca. Bianca? Da. Šta imaš lepo ime? Hvala. Ti si izabrala klizanje ili još pa? Da, samo klizanje. Samo klizanje. Je ovo sad škola tvoja ili... Da, škola sve. To je koja škola? Koja škola? Sveti Sava. Sveti Sava. Jesi li sad klizala ili prvi? Pa nisam, ali znam. Ima malo padanje? Pa ima, dva. Bez toga ne možeš? Da. Inače, sport je interesantan, da. Tako? Da. Da. Ima tvojih drugarice, su ubedila? Da, evo, sve. Zove je neka dođe. Dođe. Dođe, dođe, dođe. Polako, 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 polako. Ti prvi put izgleda skijaš, a? Da. Klizaš. Da si naučila već prve korake. Ili ima malo da se pada? Pa idu. A jesi još u nekom sportu na bosničkoj školi ili samo ovo? Samo ovo. Samo ovo. I sad drugari se, vidim koliko ih ima. Da. Je lepo? To je lepše nego kući da na kompjuter da se igrate, ili tako? Ovde ste na vazduhu. Da. Lepo je. Dobra, ajde da čujem još neku. U, ti? To je moja sestra. Sestra? Rođena? Ne. Ne. Kako se zoveš? Maša. Nisam pitao, koji si razliti? Treći. Treći, ti? Isto. Sve isto škole? Da, da, ja. A ti koji si? Ja sam četvrti. Četvrti raz. Jesi klizala do sada? Da. Vidim, malo si. Ti si majstor za njih izgleda, a? Ne znam. Jesi bila do sada na božičnoj školi? Jesam. Šta si upisivala? Pa, skijanje i klizanje. Skijanje i? Klizanje. I klizanje. Da. Sad ponovo klizanje. Da. Bravo. Aj tebe da čujem. Kako se zoveš ti? Jesi ti prvi put na klizaljkama ili? Prvi put. I kako ti izgleda? Pa dobro. Nije loše? Nije. Jel bilo malo bum bum? Da. A, ali nije strašno? Pa nije. Nije. Kako se zoveš? Ana. Kako se zoveš? Peđa. Sad ti je to ti je. Da, to je za patike. 24. Dozvan. Jesi bio do sad na bolišnom školu? Ne. Prvi put? Da. Prvi put? Da. Koji si razred? Osm. Nisi upisivo rano? Pa ne znam. A? Ja moram. Jesi vidio da je lepo? Da. A jesi upisao još nešto? Da. Šta? Školu futbola. Futbol? Gde je? Radnički gimnazijalac? Pa... Nije bitno, važno da je futbol. Da. Je li tako? Ajde, srećno. Ti, Bucko? Ja sam. Jesi bio? Da, juče. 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 A jesi do sad bio na bolišnoj školi? Nisi bio. Kako, zašto nisi bio? Bio sam išao sam na drugi sport. Da, druge sporte. Šta si upisio? Futbal, tenis. Da. A reci mi, kako ide sad ovo? Pa, lepo. S obzirom da si prvi put, je li malo teško ili? Pa, nije teško, ali lepo. Lepo je, baš je lepo. Odlično. Ti, devojčice? Ja sam Andresa. Koji si raz? Pet. Pretpostavljam da si bila do sad na božičnom školu. Ja sam. Šta si, koje sporte? Plivanje. Plivanje? A sad jesi upisala i plivanje ili ne? Ne, sad sam samo na klizanje. Samo klizanje? Da. Odlično. Ili imaš društvo ovde? Imam, moja drugarica. Drugarica, kako se, ti reče da se zoveš? Anastasija. Anastasija, do, a ona? Mina. Mina, dođi Mina. Dođi Mina. Čini mi se da i ti pripustaviš na klizaljkama. A? Mene mi je ovo neki put. Ti? Ja sam juče prvi put stala na klizaljkama i nisam nijedno pala. Bravo. Nijedno sam. Dobro, i da se padne, nije strašno, samo polako. Jesi upisala još nešto? Ne. Ne, samo ovo. Lepo provodite vreme. Da. Družite se. Da. Odlično. To je škola? Dušan Radović. Dušan Radović. Ajde, srećno. Hvala.